on je sada trenutno u nekom petom, šestom listu, gde je zaštita moguća od korova, tu je neka maksimalna što se tiče zaštita, do osmog lista imamo neke preparate, tako da kukuruz je u dobrom stanju, znači on povoljno utiču padavine na njega i jedino je tu borba sa korovima, malo imamo problema, jer velika količina padavina i ovi pljuskovi koji iz dana u dan ne dozvoljavaju poljoprivrednim proizvođačima da zaštite od korova kukuruz. Neki jesu to uradili između dve padavine, uspjeli su i zadovoljni smo kukuruzom kako sada izgleda na parceli. Vidjet ćemo stanje nadalje i što se tiče pšenice i kukuruza, ali ukoliko nema nekih ekstremnih i temperaturnih razlike, nekih nepogoda, nadamo se povoljnim prinosima i ozimih strnih žita, a za kukuru se nadamo, ali ćemo videti.